Jeste spremni za rad? Sa zadovoljstvom, sa velikim zadovoljstvom, entuzijazmom velikim. Doktore, ja vozim te do tamo. Još bolje, Ajmo. Đone, hvala ti. Pomogi mi, Đone, pomogi mi tu. Bravo, Đone. Svaka ti čast, Đone. Odličan. Vidi se da je doktor. Da vidim ja kako to izgleda kad neko narođuje. Evo sad, zove da radim opet. Šefe, potrudit će da bude kako treba. Ma nemojte me zvati šefom, samo možete kolega. Evo ti. Samo jedno mi treba. Uzmi ti dvije za svaki slučaj. Možda će nekome treba da ti pomogu kolege. I ove male, zunete me malo, neka ti tu. Hvala ti. Moje malo za nekoga predstavlja dosta veliko. Sasvim sam zadovoljan. Jednostavno, sutra bi mogu da krenem na još jednu dnevnicu.